emisija Milice. Ćao. Večeras treba se susretneš sa mensurom i se suočite u emisiji Narod pita. Kako se osjećaš povodom toga? Ok, se osjećam, eto, posle završetka super finalne noći, odlučila sam da provedem malo vremena sa porodicom, sa ljudima koji me zaista vole i poštuju, tako da mogu ti reći da sam okej, eto, puna sam pozitivne energije. Kad si ostala sama sa porodicom, što su ti najviše zamerili tokom tog učešća? Najviše su mi zamerili zato što sam, eto, te psovke, nisam, vokabular uglavnom i eto to zato, moje plakanje, histerije, jer koliko sam ja prolazila i koliko je meni bilo teško, bilo je naravno i njima koji me gledaju putem malih ekrana. A što ste najviše zamerili iz odnosa sa mensurom što se tiče kao njega samo? To su, tu temu sam zaista izbjegavala. Ali sigurno su ti nešto rekli. Šta im je najviše zasmetalo u njegovom ponašanju? Ne, bilo im je krivo zato što sam ja sebe previše tu kidala sebe i plakala i ponižavala se u nekim trenucima, tako da to je uglavnom, to nisu hteli previše njega da komentarišu, uglavnom su komentarisali moje učešće i to je to. E, tokom super finalne noći, kad je mensur napustio zadrugu, ti si imala potrebu da mu se obratiš, tako. Ali si onako to sve ubila u foliju. Da li možeš sad malo više da nam otkriješ šta si htjela da mu kažeš? Apsolutno ništa nisam htjela da uvijam u foliju, to je bio prvi bum koji je nešto što sam ja videla, pročitala. Dosta toga su mi eto i slali, nisam imala, evo i dan danas nemam, to je nešto, nisam se odlučila baš sve da pogledam, ali ima neke klipove gde sam i gledala šta su meni eto ljudi slali i zamidžija i klipove dok sam ja bila unutra, šta se sve tu dešavalo i dosta sam se iznenadila i prijatno i neprijatno, ali sve u svemu, ja sam njemu rekla u tim trenucima, jer tu sam uglavnom ja bila kriva za neke stvari zaista nisu ni tačne, navodi su samo šibale po meni, tako da sad šta je on video, kako je video, šta je zaključio, zaista ne želim da ulazim u to. Zaista ja sam eto sama sebi bitna, neke stvari sam pogledala i eto imam svoje greške, priznajem, stojim iza njih, a imam i stvari na koje sam zaista ponosna i drago mi je što se dosta toga ispostavilo da nije tačno. Prošlo je samo par dana od završetka zadruge, a mensur je već povezivan sa mnogo devojaka. Nikom vas je sreće. Pa hajde prokomentarišamo nešto. Pa to će verovatno biti večeras i komentarisano u Narod pita. Komentarisat ću tamo, vidjet ću taj susret kako će izgledati, ali zaista želim svu sreću i nemam problem. A šta ti misliš, da li on stvarno završio kod Marijane u stanu posle žurke? Pa ne znam, to se navodi, ali eto, iako jeste opet njegova stvar, mi smo tu, vezu završili pre 2 meseca, odnos, tačnije komunikaciju, eto te večeri, to što smo se pružili ruku kada sam ja ispala i to što sam mu se obratila, sve ostalo ne postoji među nama, gde god da je završio, to je njegova stvar, ja se time ne bavim. A kako komentarišeš njegov sinoćni izlazak sa Sandrom Čaprić? Neka mu je sa srećom, šta da kažem? Ajde, znam, sigurno imaš nešto više od toga da kažeš. Ne interesuje me, ne želim da komentarišem, jednostavno da imam nešto sa njim, verovatno bi se to čulo i pre ovog intervjua, sve bi to drugačije izgledalo, ali sada kada već smo se odvojili, kada sam zaista provela vremena sa ljudima koji me vole i poštuju onako najiskrenije na pravi način, sve je drugačije, ja sam fokusirana isključivo samo na sebe, kao što vidimo i da je ona na sebe, sve i svašta sam eto i slali su mi ljudi, sve i svašta, videla sam, ali ne mogu ja tu ništa niti da sudim bilo kome, to govori o njemu, moji postupci govore o meni i to je to. A tokom boravka u zadruzi, Sandra je stvarno imala lepe reči za njega, da li si uopšte mogla slutiš da će doći do tog spoja? Pa ne znam šta je došlo, kao u kom, kako su se spojili, na koji način, ali dobro, ja ne želim da komentarišem Sandru Čaprić, ne želim da komentarišem ljude koji su mene vređali, tako da nju isključujem, na njemu je što treba, mislim da će on trebati njegove odnose i njegove avanture da komentariše, ja nemam ništa sa tim, isključivo će on to sve, svoje odnose on komentarisati. I moram još nešto da te pitam, pošto ti je prisustvo Mine Verbaški predstavljalo najveći problem u zadruzi, kako komentarišeš to što je ona rekla da ga je pazila tokom žurke jer je on bio pijan? Pa ovako, što se tiče Mine, ja sam pogledala neke klipove i to ću isto također, pretpostavljam, večeras komentarisati vezano za moju mamu, šta se pričalo. Tako da, nemam šta, Minu ne želim da komentarišem kao Minu. Još u zadruzi sam pričala da je Mina svojim postupcima
pokazala ko je šta je, kao što ja pokazujem, eto, tek ću pokazati ko sam i šta sam vremenom, naravno tek sam uplovila u eto, medije i sve to, tako da neka ga čuva, šta znam, tako da i on, ja mislim da će njemu biti lakše, videla sam u nekom intervju dok je on imao kod Ivane na finalnoj žurci da je ona tu stala sa Darkom. Ovaj, nemam problem sa tim, njegova podrška podržava Minu, bit će mu lakše da uplove u odnos ako će uploviti. I to je to, ne bih previše ni da komentarišem, zaista previše sam opterećena sobom. I za sam kraj te pitam, šta je, koji klip je nešto što ti fanovi poslali da te razočaralo i da nisi očekivala ti možda meni to pričao iza leđa ili neko za drugara? Sve i svašta me iznenadilo, to ćete čuti večeras u Narod pita koji počinje 22 časova na Piku. Hvala ti puno.